O ovoj temi razgovaram sa Ivanom Divcem, on je pomoćnik ministra za inspekcijski nadzor u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobar dan, hvala vam što govorite za naš program. Hvala na pozivu. Pa pre svega, vi ste uputili instrukcije lokalnim samoupravama, imate li informacije kako se primenjuju te instrukcije, da li su ih poštovale, kakvi su izveštaji? Pa prvo da kažemo, neposredno pre našeg dolaska u ministarstvo, pre preuzimanja ministarstva, desilo se incident koji je u Ovčar Banji bio kada je pao most na kome je bilo, ne znam, 10-15 ljudi koji su pali u vodu. Dve osobe su tada poginule. Tako je. Mi smo odmah po dolasku u ministarstvo uputili zahtev svim lokalnim samoupravama u Srbiji da nam dostave podatke o broju visećih mostova koje imamo u Srbiji, jer nismo imali, ne postoji takav podatak, nije postao takav podatak, kao i o stanju svih visećih mostova koji se nalaze u Srbiji. Mi do današnjeg dana od 10 lokalnih samouprava nismo dobili apsolutno nikakav odgovor. Imamo taj spisak. U međuvremenu smo dobili odgovor od ostalih lokalnih samouprava. Imamo 71 ukupno viseći most na teritoriji cele Srbije, od čega je, kao što ste u uvodu priloga rekli, 13 u dobrom stanju, ostali su ili za rušenje ili za sanaciju ili rekonstrukciju. Tu je sad veliki znak pitanja da li su neke, recimo ovaj most koji smo sada videli, da li ga opština uopšte smatrala mostom? Imali smo situaciju pre otprilike 15-20 dana u Surdulici. Videli smo da on nema ni statičku dozvolu, nema građevinsku dozvolu. Imali smo situaciju u Surdulici pre 15-20 dana, nisam tačno siguran kada mogu da nađem u podacima, kada su žena i dete pali sa nekog improvizovanog mosta. Taj, na primjer, uopšte nije bio na spisku lokalne samouprave, niti je lokalna samouprava znala da postoji. Ljudi na tim rečicama jednostavno naprave neki prelaz koji smatraju mostom. Tako da jako teško sve to ispratiti. Ono što je važno, mi smo u saradnji sa državnom revizorskom institucijom, bili smo nam u kontroli, dobili smo nalog da dva puta godišnje proveravamo šta su opštine uradile. E, a dobro, sad recimo kažete da 10 lokalnih samouprava uopšte nije dostavilo izveštaje. Šta se sad tu dešava? Mi ćemo sada u februaru opet uputiti dopisima lokalnim samoupravama da nas obaveste o broju mostova, šta su preduzeli u situacijama za mostove koji su tvrdili da su za rušenje, da li su neki porušeni, šta su preduzeli u situacijama kada su neki za sanaciju, recimo imamo opštinu Svilajnac, koja je odmah po dobijanju instrukcije se obratila ministarstvu za most, mislim da je selo Vojka u pitanju, i dobili su sredstva od države, oni trenutno rade rekonstrukciju tog mosta, pravi se novi most. Tako da imate opštine, imamo situaciju u Čačku, gde se opština Čačak, oni su iskoristili, nije bio viseći most, bio drumski, u selu Mršinci, gde je inspekcija donijela hitnu meru o sanaciji mosta, gde je taj most napravljen potpuno novi most. To je inače onaj most koji je Morava odnela kada su bile poplave. Tako je. Dakle, čekate februar da se... Mi sada u februaru, tako je. Mi dva puta godišnje šaljemo dopis. Kada nam budu dostavili podatke, mi ćemo onda nalagati mere koje treba preduzmu. Ono što je jako važno, ministarstvo je pokrenulo inicijativu i u toku je priprema zakona o održavanju infrastrukture. Kada bi se svi infrastrukturni objekti u Srbiji popisali i kojim će zakon tačno predvideti ko treba da održava koji infrastrukturni objekat. A koliko je lokalnih samouprava podnelo zahteve za, recimo, ozakonjenje tih visećih mostova? Pošto većina njih nema ni građevinske dozvole. To ćemo da se vidimo krajem februara ili početkom marta, kada ćemo imati sve podatke, jer to je upravo svrha naše kontrole. Mi smo njima dali instrukciju kako treba se ponašaju. Jer kada je pao most u Čačku, u Ovčar Banji, kada je pao most, tada je bilo dileme ko je nadležan, da li je nadležan lokalna samouprava, da li je nadležan ministarstvo, most nije legalizovan, ko treba da pokrene postupak ozakonjenja. Mi smo instrukcijom tačno predvideli kako se ponašamo u situaciji kada most nije upisan nigde. Ko treba preduzme i sada u februaru kada budemo izvršili proveru, imat ćemo tačan podatak koliko je zahteva podneto, onda ćemo tražiti od lokalnih samouprava koje nisu uradili ništa da se angažuju da počnu to da rade. Uključila se i državna revizorska institucija. Znači, ovo je posao koji će da traje. A postoje li propisi, čuli smo sagovornika u našem prilogu, postoje li propisi o tome kako se ti mostovi pregledaju, na koliko meseci, šta treba da se radi? Sigurno, ali recimo u situaciji kada imate most za koji nemamo podatak ko upravlja njime, ko će da pokrene to održavanje? Ono što bi trebalo da se radi, trebalo bi da se vrši kontrola, trebalo bi da se i statika i ne znam da se provjeravaju te na visećim osnovama poslove, te sajle, te daske preko kojih se prolazi. Sve bi to trebalo da se provjerava, ali to mora provjerava onaj ko upravlja mostovima. U situaciji kada je most pripada, kada je nadležno ministarstvo, vrši Republička građevinska inspekcija, u situaciji kada je u nadležnost lokalne samouprave mora da radi lokalna građevinska inspekcija. A šta je onda sa onim mostovima o kojima ste pričali, koje su meštani, seljani postavili preko nekih potoka, reka i tako dalje? Sve to je morala lokalna samouprava. Mi, ja iz Beograda i sa republičkog nivoa, ne mogu da znam u Surdulici, u selu ovaj konkretno da postoji prelaz. To je morala lokalna samouprava da upiše na spisak. Jer mi uopšte nemamo podatak da je taj prelaz, kada se desilo to, kada su ljudi pali, mi smo tek tada dobili od opštine da oni uopšte nismo imali podatak da taj prelaz postoji.
Mislim, to se na kraju kraja ne može smatrati mostom. To je preko potoka postavljene dvije daske preko kojih oni prelaze. Da li to možemo uopšte da smatramo mostom? I svakako je nebezbedno. I svakako je nebezbedno, ali je postavljeno privatnom imanju. A postoji li neki mehanizam ministarstvo da izvrši pritisak na lokalne samouprave? Postoji li neka kazna ukoliko vam ne dostave sve te podatke i ukoliko ne vode brigu o tim mostovima? I ne postupaju po vašim instrukcijama. Dakle, srušiti ono što je za rušenje, ono što treba da se renovira, da se rekonstruiše. Prvi korak je bio da mi propišemo instrukcijom obavezno postupanje u slučaju mostova i ko je nadležan. To smo uspjeli i uradili smo. Sljedeći korak, mi ne možemo instrukcijom da propišemo kaznene odredbe. Zakonom o održavanju infrastrukture će biti propisano i ko održava, koje su obaveze i koje će biti kaznene odredbe prema tome ko ne bude održavao. I to je nešto što je u pripremi i nadam se da će vrlo brzo biti u skupštinskoj proceduri. Hvala vam što ste govorili za Euronews. Ivan Divac, pomoćnik ministra za inspekcijski nadzor, bio je naš gost.